Sve što je bilo do nas. Sve što je bilo do nas. Može samo konferencija da više pa postaviti. Evo, prvo čestitke na svemu, tako da kažem, i jedno najjednostavnije pitanje, kako se osjeća čovjek koji je osvojio sve? Pa, najiskrenije osjećam se kao da sam na vrhu planine, najviše na svetu. Osjećaj je nezamenljiv, osjećaj je kao nijedan koji sam iskusio pre, kao sportista, kao teniser na terenu. Do ovog današnjeg dana, najlepši osjećaj do sada koji sam doživeo kao sportista je bio na otvaranju olimpijade u Londonu kada sam nosio zastavu Srbije, imao tu čast. I danas je ovo nadmašilo i premašilo sve što sam ikada doživeo. Stvarno na kraju meča, taj posljednji poen, takve emocije nikad nisam doživeo, iskreno, taj intenzitet emocija, količina emocija je nešto što je stvarno nezamenljivo, specijalno i verovatno ništa ne može da nadmaši to u tom sportskom smislu. Aleč, čestitamo, trenira se nas najponosnijim pogodna koji put. Evo da se nadoveže na ovo pitanje, kako si se osjećao dok je išla himna Bože pravde i drugo pitanje, kako ćeš proslaviti ovo zlato, videli smo već neke snimke. Snimke ste vidjeli već, ko zna, ja ništa nisam vidio iskreno, osim vas i vaših kolega. I ovog što me prati za doping, ali ne da mi da pijem ništa osim soka i vode. To je slavlje moje za sada, ne baš slavno. Ali ono što sam teo, da, suze radosnice, samo sam se smejao sve vreme dok je himna se intonirala na centralnom stadionu. Ne znam, tam biti na postolju sa zlatom oko vrata i gledati srpsku zastavu koja se diže na jarbolu sa himnom koja odjekuje, ne znam, to je... Nema lepše osjećaja, ne može išta da me učini ponosnijim, znači osvajanje olimpijade, Davis kupa za Srbiju, to je, nadmašuje sve moje individualne uspehe i zato je toliko željena bila ova medalja zlatna za mene, toliko je nabila pritiska i meni i svim ljudima oko mene, i porodice, i tima, svi koji me znaju koliko sam ovo želeo, koliko sam vreda, truda i rada posvetio da bi došao do ovdje. I nastavio bi da se ovdje nije desilo, nastavio bi u Los Angelesu, je našao bi način da se podmladim, da idem dalje do konačne zlata. Tako da, ta neka ludačka, neiscrpna želja i volja me i dovela do ovdje i naravno ogromna podrška srpskog naroda koju stalno osjećam, pogotovo kad igram za Srbiju na olimpijadu. Evo sad ću ja. Noveče, kad smo došli ovdje na ovoj konferenciji, bilo je ono peta sreća. I bila je peta sreća. Da li ti se čini da je možda ovo i najbolji mogući scenariju, jer slavlje pred djecom, pred porodicom, u Tokiju nije bilo publike i tako dalje. I Messi je iz petog pokušaja uzeo mundijal, a ti si za zlato, tako da, slučajnost ili ne? Pa nema slučajnosti u životu, mislim, Messi i ja smo isto godište, isto smo generacija, 87. godište, on je stvarno genij, mislim. Fudbala i uopšte sporta je jedan najveći sportista ikada i da mogu na neki način da istovremeno postižem izvanredne najveće uspehe u mom sportu kada i on to radi, to je stvarno nešto onako posebno, poseban osjećaj, letnji osjećaj. Da, Tokiju sam bio mnogo blizu, imao sam nekoliko gemova dobijem da se pasim u finale, da bi opet bio apsolutni favorit za osvajanje zlata, ali postoji razlog zašto se sve ovo dešava, kako se dešava. Viktor i momci, brat isto, Marko i Miljan, svi su bili isto u Tokiju tu i videli su to, doživjeli su to, to je verovatno i najteži poraz ikada. Pored ovog Davis kupa prošle godine, to je nešto što mi je možda najteže u životu palo. Kad sam bio toliko blizu, ali sam potpuno onako ostao bez goriva, kako da kažem, u rezervoaru i to je između ostalog verovatno razlog zbog toga što sam igrao dosta dobro na ostalim turnirima, osvojio sam 3 od 3 Grand Slema uoči olimpijskih igara, puno sam igrao i onda nisam imao goriva za taj zadnji, da kažemo, skok, a ovde sam došao svežiji dosta.
dosta bolje sam se spremio, bolje sam, ne znam, sve je izgledalo drugačije nekako, iako sam izgubio finalu Wimbledona, opet znao sam da ću ovde biti kao zver i stvarno sam tako i osjećao i eto, najbolji tenis kad je bilo najvažnije. Hvala ti. Bilo čestitke prvo i od mene. Što se pitanja tiče, kada sve ovo prođe, završi se slavlje i glava bude malo mirnija, kada sedneš na kauč i pomisliš šta dalje, šta je sledeće, šta će tačno ti dođe u glavu, imaš li neku ideju? Nemam pojma, iskreno. Ako ti znaš, reci mi, ja stvarno ne znam. U ovom trenutku iskreno ne razmišljam apsolutno ni o čemu, nikakvom turniru, ni o reketu, ni o čemu. Samo da ovo zlato bude tu gde jeste, da proslavim sa, evo iću sad u Olimpijsko selo, da proslavim sa našom misijom srpskom tamo, s našim sportistima. Nadam se da će dosta njih biti tamo i oni koji dalje učestvuju da nekako uzmu pelcer malo da im donese sreću i za njihove pohode ka medalji i da obraduju Srbiju. Onda, ne znam, i sutra ima neka ceremonija isto. Vidjet ćemo šta će biti, da će, ne znam šta će se dešavati, svakako slavit ću, veselit ću se, bit ću sa mojim najbližima i to je to, mislim, šta više reći. Ne znam, ko je više... Koji posao? Koji posao, ko je više, šta hoćete ciljati, ko je više, ne znam, šta ima više od ovoga. Dosta, brate. To je bilo pitanje. Nemam pojma. Pa ne, evo, to je moj odgovor, nemam pojma, to ti kažem, ne znam šta je. Dosta više, čestitajte mu. Ovo je sve uradio. Tera me u penziju, Viktore. Ne teram ga, ali sve Pa uradio. jeste, pa rekao si, brate. Ovo je, ono... Tera me svi u penziju, vidjet ćemo, možda će i biti, ne znam. Novače, čestitke od mene i hvala na svemu tokom cele karijere. Zanima me da li je ovo, po vašem mišljenju, najbolji meč koji ste u životu odigrali? Da li Alcaraz bi verovatno dobio bilo koga, da niste bili vi? I da li je ovo možda i najbolji neki scenarij koji možda se smisli za neki film ili knjigu? Pa sad, mislim, šta bi bilo kad bi bilo, nema pojma, iskreno, da je igrao neko drugi, igrali smo nas dvojica. On je bio u izvrsnoj formi, vrhunskoj formi, ja sam isto se osjećao jako dobro da se čita turnir. Mislim, momci znaju koji su iz mene ovde još od pre početka turnira, stvarno načina koji sam igrao i na treninzima i na mečevima. Znao sam da ako je ikada šansa, to je danas. I mislim, uopšte ove godine na ovoj olimpijadi. Tako da sam imao dosta onako i samopouzdanja i podstreka da guram do kraja. I kao, dobro si rekao, filmski scenario je pobediti najboljeg trenutno na svetu, koji je svoj Roland Garros i Wimbledon, koji je stvarno u vrhunskoj formi i na način na koji se to izvelo na terenu u dva možda najduža seta koje sam ikada odigrao u životu, oba u taj breaku rešiti na način na koji sam rešio, stvarno s nekim neverovatnim poenima u odlučujućim trenucima kada se sve lomilo praktično, i moja psiha i njegova psiha i tela su nam se lomila, sve se lomilo. I u tim trenucima stvarno, da kažemo, i zadržati dah, jer tako sam se i osjećao u nekim trenucima da nisam mogao uopšte da izbacim ono što se kaže i vazduh iz sebe, nego jednostavno totalno se zgrčiš i samo po nekom automatizmu se krećeš i kao da te neka viša sila nosi, vodi. Tako da, eto, zato i sam uvek to govorio i govorio malo pre i sada ću da je Bog veliki i da osjećam tu intervenciju božansku uvek i verujem da mi je to pomoglo danas i uopšte na ovom prijade do Osvitla. Znači, još jednom čestitke na svemu, hvala na svemu, Nebojša Todorović, Nova.rs. Čast mi je što sam mesio vaše godište, samo taj trenutak, kad ste uleteli među porodicu, najbolji tata na svetu, pa eto, 3, 5, 10 reči, kako biste pisali. Hvala vam. To nisam video iskreno, to su mi rekli, nisu mi ni oni najavili da će to da urade, tako da sam onako, mislim, naravno ponosan i ako me tako vide moja deca. Meni je najvažnije da oni misle da sam ja najbolji tata. Da li sam teniser najbolji ili ovo ili nešto treće, to mi nije toliko bitno. U njihovim očima želim da budem tata sa kojim oni žele da provode vreme, koga vole i
I nema lepše stvarno osjećaj da ovo sve doživim neki svoj vrhunac sportski uz njihov pristup, njihovu podržavu. Thank you everyone that Dole, fotka. Ajde, moj. Ajde,